Mi smo odvojili 800.000 dinara u tu svrhu. Republički zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša je rešenjem propisao uslove na kojima će da se uklanjaju delovi objekta koji su skloni rušenju. To je specifičan posao, nije klasično rušenje, već upravo izvođač radova koji dobije posao mora da poštuje uslove i načine uklanjanja samog objekta koji neće klasično se ruši, i pri tome sve što je opisano u uslovima treba da se deponuje, obeleži i eventualno kasnije kroz rekonstrukciju i samo izgradnju tog objekta implementira i vrati. Jer naime, istovremeno se radi idejni projekat za rekonstrukciju samog kompleksa Bele Mačke i dobili smo na osnovu idejnog rešenja lokacijske uslove, kreće projektovanje, odnosno izrada idejnog projekta za rekonstrukciju. Između ostalih uslova i uslove koje je propisao Republički zavod za zaštitu spomenika kulture iz Beograda je propisao uslove da neki materijali samog objekta mogu da se kasnije vrate u objekat prilikom izgradnje. A ono što je specifično da upravo prilikom izgradnje svi oni materijali prirodni koji su se upotrebljavali sredinom 19. veka služit će i za rekonstrukciju samog objekta. I mi smo međuvremenu imenovali i komisiju ispred muzeja koja će da prati sam postupak uklanjanja tog objekta i da u slučaju da treba nešto da se sačuva iz tog objekta, sigurno će se čuvati dosta toga, da to identifikuje i da se to na pravilan način ukloni prema dinamici postupka za odabir i uvođenje u posao, pa otprilike za 2 meseca možemo da očekujemo da se ukloni objekat, a prema dinamici izrade projektno-tehničke dokumentacije, do kraja godine ćemo imati potpuno projektno-tehničku dokumentaciju za rekonstrukciju čitavog kompleksa Bele Mače koji se sastoji od 4 objekta, tako da na proleće očekujemo da do kraja godine, odnosno da imamo potpunu projektno-tehničku dokumentaciju, da prema premeru predračunog radova vidimo koliko to košta i da zajedno sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša na proleće konkurišemo kod predpristupnih fondova Evropske unije za finansijska sredstva da taj kompleks rekonstruišemo i revitalizujemo u smislu onoga što smo i zamislili, da taj kompleks pre svega bude muzej ćelimastra.